Predizbornu kampanju završavamo na drugačiji način, porodičnom šetnjom, zato što smo i mi kao politička opcija drugačiji od ostalih, kaže Milan Lapčević i naglašava osnovne principe za koje se Demokratska stranka Srbije zalaže. Za dalje prekide pregovora sa Evropskom unijom zato što nam rastura zemlju, za veću saradnju sa Ruskom federacijom i prijateljima koji su nas uvijek podržavali kada smo bili u problemima, za privrženost i mnogo veću brigu o porodici i o deci, za ekonomski patriotizam i za jedan lokal patriotizam u našem gradu. Milan Lapčević se kao poslanik uvek zalagao za jug Srbije, a to će činiti i u nastavku jer smatra da najveći deo investicija odlazi u Beograd i okolinu. Naši putevi su najgori, u našim selima nažalost žive najstariji ljudi, mladi nam odlaze ili za Beograd ili u svet, zbog toga ćemo se okrenuti lokal patriotizmu, većoj brizi za probleme Niša i juga Srbije i to će biti naša poruka za šta ćemo se zalagati u Republičkom parlamentu u narednom mandatu. Okosnica čitave politike DSS-a je oslanjanje na sebe i sopstvene snage. Ja duboko verujem da Brisel i Vašington ne trebaju da upravljaju sudbinom moje dece, jednog dana mojih unuka, sudbinom bilo kog čoveka u Srbiji, da o tome moramo da sami povedemo računa i da sami za sve pitamo. Da o sopstvenoj sudbini mi Srbi odlučujemo u svojoj kući. Demokratska stranka Srbije veruje da na predstojećim izborima moraju doći do izražaja sposobni ljudi i svi oni koji godinama unazad vode doslednu, a ne preletačku politiku u korist građana Srbije i njihovih interesa.